Ne jedem brzu hranu, kuvam, spremam kući, izuzetno nešto retko da baš nekada da kupim nešto na brzinu, inače ne. Ne doručkujem na vreme, iako se trudim. Ali od kako je, ajde, da kažem, ovo COVID vreme, trudimo se svi nekako da malo zdravije se hranimo i imam jedan ritual, možda ujutru, to je da pre kafe, pošto doručkujem kasno, da pre kafe popijem recimo toplu vodu, limun i kašičicu meda sa malo džumbira. Vidi se po meni. Ne vodimo računa, iskreni. Brzu hranu. Vodim računa, moram da vodim. Zato što i pritisak i dijabetičar sam, tako da masno ne smem da jedem, ni ja ni suprug. Ja ne vodim. Ono što mi se jede, jedem. Zdrava hrana za mene je zelena salata, paprika i paradajz. Jel vodite vi računa o ishrani? Previše. Kako tako? Ne baš. Vidi se. Snabdevam se, mislim, na pijacu, zelenu pijacu. I smatram da je to zdrava hrana, mada moramo da priznamo i da se neke hemikalije savremene upotrebljavaju, što ne bi trebalo.